dan, dragi slušalci, pozdrav narode, moje ime je Gavrilo Nikolić, a ovo su priče iz dijaspore. Pre nego što pređemo na današnju epizodu, želeo bih da vam iznesem par molbi, odnosno pre svega da vas zamolim, ukoliko koristite YouTube kao medijum za slušanje podcasta Priče iz dijaspore, da kliknete na taj subscribe button i da se prijavite na kanal. Zašto? Zato što preko 80% vas koji koristi YouTube kao medijum za slušanje podcasta Priče iz dijaspore nije prijavljeno za kanal, a ukoliko se prijavite, imat ćete mogućnost ne samo da potpomognete naš dalji razvoj u smislu rasta broja pratilaca i širenja ove priče nadalje, nego i da dobijate najnovije informacije kada za sada audio snimci, a u budućnosti videi budu izlazili. Ukoliko koristite audio platforme za slušanje podcasta, želeo bih da vas pozovem da podcast ocenite, pre svega ukoliko koristite Apple Podcast, Spotify, Google Podcast, Pocket Cast ili Podbean, i time također doprinesete daljem razvoju podcasta. Za sam kraj, ukoliko cenite ovaj rad, ukoliko želite da potpomognete dalje razvoj podcasta i možda eventualno širenje i na video format, da nas podržite mesečnim donacijama putem Patreona. Link za Patreon možete naći u opisu svake epizode i na YouTube-u i na audio platformama, i time možete podržati naš dalji rad i razvijenje. Sada sledi špica, a nakon špice idemo u novu epizodu podcasta Priče iz dijaspore i istražujemo priče naših ljudi sa svih krajeva sveta. Pozdrav! Na podcastu Priče iz dijaspore se danas premijerno bavimo Teheranom i Iranom, a pre nego što vam moju današnju gošću predstavim punim imenom i prezimenom, predstavit ću vam ukratko njen dosadašnji životni put. Ona je diplomirala arhitekturu na Univerzitetu u Beogradu. Tokom studija više puta boravila u Iranu na različitim praksama u struci, na šta ćemo se fokusirati u ovoj epizodi. Radila je i kao asistent na Arhitektonskom fakultetu u Beogradu. Kao profesionalni arhitekta počinje da radi 2017. godine. Privatni život, koji između ostalog vezuje i za Iran, je sredinom ove godine odvodi za Švedsku. A sada je pravo vreme da vam moju gošću predstavim punim imenom i prezimenom, Milica Milošević-Kamalijan, uživo iz Švedske. Milice, dobrodošla na podcast Priče iz dijaspore. Ćao, Gavrilo, hvala ti na pozivu, drago mi je što sam deo ovog projekta i veliko mi je zadovoljstvo što možemo konačno da se ispričamo lepo, makar ovako preko podcasta posle dugog niza godina, jel? Upravo tako, zanimljivo je bilo prvog rekordinga, to uvek volim da napomenemo, što se kaže fun facts od razgovora koji imam sa gostima pre nego što se uključimo uživo rekording, a to je da u ovom trenutku onako mrak je pao i na Švedsku, mrak je pao i na Hamburg, tako da onako za smira i dana imamo jedno lagano druženje preko Zencastera. Da, ja sam spremila svoju kafu, fika je tu, tako da možemo da krenemo lagano. Samo da znaš, već su slušalci upoznati sa konceptom fike, s obzirom da je u prvih par epizoda smo imali gostovanje iz Švedske, tako da smo se tu detaljno upoznali sa konceptom fike, koji mi ovako, kada sam prvi put posetio Švedsku prošle godine, zapao za oko i ostao drag. Nadam se da ćemo sledeći put da imamo neki uživo recording iz Švedske sa tom fikom. Pa naravno, to bi bilo super. Ali super, onda ako znaju koncept fike, mogu i oni da se lepo opuste i da krenemo razgovor. Upravo tako. Hajde, pre nego što se pozabavimo Švedskom i fokusom ove epizode koji će se odnositi svakako na Iran, verujem da su ljudi ovo masovno već do sada poskidali na svim audio platformama, odnosno streamuju preko YouTube-a, upravo zbog naziva i zbog kontenta koji ćemo pokriti danas, ali hajde da, onako što kaže, hronološki pođemo na put od početka, pa hajde da te upitamo kako si odrasla u Srbiji 90. Ja sam rođena, da, 91. godine. Ja sam odrasla i živela u bloku 23 na Novom Beogradu. Išla sam u osnovnu školu u istom tom bloku, osnovna škola Laza Kostić ili bivša Sremska Škola. Šta još mogu da kažem? To je, mislim, eto, što se tiče tog bloka, nekako od spolja ljudima izgleda verovatno strašno, betonska neka zavesa, ali nama je stvarno bilo divno u tom bloku. Mi smo imali i mnogo igrališta i mesta za razne aktivnosti, tako da ja imam divna sećanja na to vreme, na naše društvo. Ja sam sa njima i dalje u kontaktu, tako da eto, to je bilo nekako za mene divno vreme, iako su bile 90. godine.
Mislim da te taj blok nekako vezuje za ono što nastavljaš da se baviš, odnosno za šta se edukuješ u kasnijoj fazi života. Ovaj, s obzirom na neko, blok 23 je za mene onako pravi, što se kaže, simbol komunističke ili socijalističke arhitekture iz tamo 70-ih, 80-ih godina. Nisam siguran kada je tačno taj blok rađen, ali ovaj, nekako simpatično da, da baš iz te neke pozna arhitektura 20. veka, ti iz jednog blokovskog okruženja, moram da kažem, mi se znamo duži niz godina pre nego što si upisala studiju, upisuješ arhitekturu, i evo moram da pomenem, to te nikada nisam pitao, ili ako sam te pitao, nisam te pitao u stanju u kojem bi se setio toga, ovo, iz jednog, drugog ili trećeg razloga, ali eto, prilike te upitam, odrastaš u bloku, baviš se raznim stvarima, moramo pomenuti, odlaziš u gimnaziju u grad, menjaš malo okruženje, dakle ideš u treću Beogradsku i čuveni Vračar. Zašto upisuješ arhitekturu? Kada počinješ da se interesuješ za arhitekturu i kako je došlo do ideje da ovaj, posle, da kažemo, društveno-jezičkog smera u gimnaziji upišeš jedan fakultet koji upisuju, da kažemo, ljudi različitih profila, ali ne toliko iz tog društveno-jezičkog segmenta? Pa znaš kako, ja sam imala jednu profesorku likovnog tada u mojoj srednjoj školi, kao što si rekao, treća Beogradska gimnazija, koja je umela na jedan onako fantastičan način da nama prenese to znanje, prenese znanje ne samo umetnosti kao umetnosti, nego je umela lepo i da poveže i istoriju koja prati tu umetnost, koja prati tu arhitekturu, tako da, na primjer, ona je uzimala neke zgrade, neke, na primjer, građevine koje je mogla ono da isecira na neke sitne delove i, na primjer, pokaže ti jedan stub i kaže, evo, ovaj stub, zašto je baš tako nastao, iz kog je perioda, ko je bio ktitor, koji je hteo da to tako baš to izgleda. Tako da, cijela ta njena priča je mene nekako privukla najviše na tu stranu arhitekture. Ja arhitekturom nisam htjela da se bavim. Nisam jedna od onih osoba koja je bila ono, od početka, od ranog trenutka da bude u fazonu ja ću da budem arhitekta, ne, ja sam htjela da budem vjerojatno neki pravnik, htjela sam da se bavim jezicima, ali na kraju ipak to prevagnula ta neka ljubav prema građevinama. Ja sam čak i moj maturski rad radila na temu raškog stila gradnje u Srbiji, manastira i crkava, što je bilo vrlo zanimljivo, ali toliko mi je bilo zanimljivo taj način prikazivanja građevina, objašnjavanje jedne istorije, kako su mogli srpski nejmeri da se bave time i tako dalje, tako dalje. Tako da, to je ono što je mene privuklo arhitekturi, a onda svakako, naravno, i moj blok je uticao na to. Ja sam krenula na pripreme za arhitekturu kod našeg poznatog arhitekta Mihajla Čanka. On je nekako živa legenda srpske arhitekture, bukvalno tada bio u tom trenutku. On je deo Beogradske škole stanovanja koja je bila zaslužna za inicijalan duh Novog Beograda, za gradnju Novog Beograda. On je bio taj koji je imao u malom prstu bukvalno sve tajne socijalnog stanovanja koje Novi Beograd drži. Tako da on je na neki čudan i zanimljiv način kroz humor uspeo da nam približi arhitekturno na još jedan mnogo, mnogo lepši način. Tako da, eto, to me sve privuklo da se bavim arhitekturom i da krenem na prijemni, jel? Prijemni sam položila, tako da, eto, sva sreća, krenula sam na fakultet 2010. godine i to je moja priča o tome. Kako izgleda studirati arhitekturu? Već smo imali arhitekte, odnosno studente arhitekture na podcastu, ali nažalost oni se ne bave u praksi arhitekturom, pa smo se fokusirali na neke druge teme, tako da eto tebe da upitam na ovom putu kroz tvoju karijeru do sadašnju, a vezuje se i za fokus ovog razgovora za Iran, jer si upravo preko arhitekture i otišla u Iran. Tako da hajde samo da se fokusiramo ukratko i na te detalje. Kako izgleda studirati arhitekturu, koliko to ima, da kažemo, različitih smerova, mogućnosti rada i možda da nam potvrdiš ili opovrgneš one mitove u vezi sa time koliko studenti arhitekture spavaju ili ne spavaju radeći na onim čuvenim maketama i kako transfer tih maketa izgleda u čuvenom tramvaju sedmici na putu ka Vukovom spomeniku. Ja, to sam totalno upravo, imam apsolutne traume što se toga tiče.
Pa, znaš kako, ja dolazim iz gimnazije i to je poznata priča da kada gimnazijalac ode na studije arhitekture da ne može da se snađe tako lako. Prvi semestar bude jako težak. Na primer, u odnosu na neke studente koji su išli u srednju arhitektonsku školu, nama generalno teško padne taj prvi semestar, zato što nekada davno arhitektura je imala 4 godine osnovnih studija i 1 godinu mastera, a otprilike negde sa mojom generacijom mi smo prešli na sistem Bolonje, koji ima 3 godine osnovnih studija i 2 godine mastera. Tako da te 4 godine osnovnih studija nekako su morali da sabiju u sve te 3 godine i onda nekako je bilo i previše nekih ispita koje možda nisu ni imali smisla. Ako mene pitaš, mislim da bi trebalo neke predmete, trebalo da se fokusiraju više na neke druge predmete. Tako da jedno ludilo je definitivno u prvoj godini, to znam za svakoga je tako, ali već kreneš da se navikavaš u drugoj, trećoj godini, nažalost vremena nemaš, naučiš da ono radiš pod pritiskom, da ne možeš da spavaš svake noći, da maketu moraš da napraviš kakva takva je, da pokušaš nekako da objasniš svoj projekat na najbolji mogući način. Ali da, eto, 3 godine prođu brzo i dođe usavršavanje, master usavršavanje. Postoje, tada u tom trenutku postojale su tri pravca, arhitektonsko projektovanje, konstrukcije i enterijer. Ja sam se odlučila za arhitektonsko projektovanje. U stvari pogrešila sam, bilo je arhitektonsko projektovanje, urbanizam i konstrukcije, a sada su dodali enterijer. Ovo mi se sviđa jako što si napomenula. Navikneš da ne moraš baš da spavaš svake noći. Pa, to je stvarno najteža stvar na koju treba da se navikneš, ali stvarno moraš da se navikneš, jer tako ti je i ono u realiji, u praksi je stvarno tako. Toliko imaš nekih rokova i stvari koje moraš da uradiš, tako da iako ti dođeš kući sa posla, definitivno ti je mozak i dalje u tom projektu i dalje moraš da razmišljaš o tome i dalje moraš da radiš. Hajde sada da se fokusiramo na tvoje iskustvo iz Irana. Mislim da smo objasnili kako izgleda, odnosno koliko je to challenging studirati arhitekturu, ali hajde da se osvrnemo na to s obzirom da u Iran odlaziš u sklopu tvojih studija, pa hajde da se samo dotaknemo toga kako dolazi od tvog prvobitnog odlaska za Iran i odakle ideja baš da odeš za Iran na usavršavanje. Pa to je, malo je duža priča. Ja sam otišla za Iran 2014. godine, a 2013. godine sam bila na nekom fenomenalnom putovanju za Izrael i Palestinu i bila sam sa nekim velikim društvom i jedan vraćamo se mi sa tog putovanja koje je bilo fenomenalno i razmišljamo gde ćemo da idemo sledeće. I ja sam, znam da sam uzela prospekt iz onih koji dobijaš kao novin, koje dobijaš u avionu i krenem da čitam i nađem negde Iran Persija. I kažem, u što je ovo dobro? Znate šta, ajmo sledeća destinacija da nam bude Iran. I ono, kako kažem, ne lezi vraže, sledeće godine IAS-te organizacija koja je neka, ja bih rekla neki panda na ISEC-u, organizacija koja obezbeđuje plaćenu praksu u inostranstvu, samo što je ovo specifično za studente tehničkih fakulteta za inženjere. Oni izbacuju razne prakse i ja negde tu vidim Iran, jel te, među svim tim praksama. Izašla je lista ljudi koji su se prijavili na sve te prakse. Ja sam bila možda na nekoj sredini, ja da kažem na nekoj višoj sredini te liste i znala sam da neću među prvima birati prakse. Sistem je takav da ako si prvi na listi, prvi biraš praksu, drugi na listi, drugi bira praksu i tako dalje, tako dalje. Ja sam znala da će odmah prakse u Evropi da nestanu. Znala sam da Iran definitivno neće niko da izabere, mislim, nadala sam se da neće niko da izabere, to definitivno ne zvuči kao atrakcija, mesto gde bi stvarno htela da odeš. Tako da sam ja negde pikirala taj Iran, moja drugarica Maja, ona je bila pre mene, ona za malo da izabere Iran, znam da sam je zvala i da sam, pošto nisam bila tu, naravno, bila sam u inostranstvu negde, znam da sam je zvala i rekla sam joj, Maja, molim te, nemoj da uzmeš Iran, evo, uzmi Liban, bit će ti super u Libanu. Tako da, ona je sva sreća izabrala Liban, bilo je fenomenalno,
ali ovaj, ja sam se definitivno izborila za taj Iran, tako da ovaj, pikirala, izborila i mislim da je to bila jedna od mojih najboljih odluka u životu. Kako izgleda priprema za odlazak u Iran? Dobijaš praksu, ovaj, ispričat ćeš nam i gde, ovaj, s obzirom je to prvo u nizu onih koji si odradila baš u Iranu, dobijaš vest, ideš za Iran, naravno ovaj, u tvom slučaju poznajući tvoje roditelje, oni se nisu mnogo iznenadili, ali verujem neki bliski prijatelji za malo što nisu pali u nesvest što si odabrala Iran. Međutim, kako izgleda priprema za Iran? Da li ti u tom trenutku, pošto svi znamo da u jednom trenutku nama vize za Iran nisu bile potrebne, nažalost situacija se promijenila zbog usklađivanja sa propisima Evropske unije i našeg približavanja istoj, tako da je sada ponovo nama viza potrebna, jer smo jel te i mi morali da uvedemo vize Iranu nazad, ali hajde da se osvrnemo to, dobiješ praksu i kako onda teku naredni koraci u pripremi za odlazak? Znaš šta, osvrnut ću se samo na to što si ti rekao, pošto poznaješ moju porodicu, a tvoji slušatelji vjerojatno ne znaju tu priču, pa ću samo brzo da se vratim na tu temu. Moji tata i moja mama su se upoznali na folkloru i oni su putovali svuda po svetu, tako da taj neki osjećaj putovanja, taj neki osjećaj druženja ja definitivno dobijam od njih. I moj tata je isto tako deo izviđača već nekih 50 godina, mislim da je prošle godine proslavio 50 godina, zbog prirode svog posla, on je radio i za izviđača jedan period, mislim oko 10 godina, on je putovao svuda po svetu, tako da smo i mi putovali zajedno sa njim, tako da putovanja nam nisu bila strana, pogotovo putovanja na ta neka čudna, egzotična mesta. Ali da, definitivno Iran je bilo nešto posebno. Međutim, zanimljiv aspekt te priče je što je u stvari mene moj tata nekako gurnuo tu priču i baš za Iran. Mislim, mi smo čuli razne utiske od raznih ljudi koji su ranije radili sa Iranom, na primjer, nisu možda čak ni posjetili, ali su radili sa tim ljudima i oni su rekli, veruj mi, oni su najbolji ljudi ikada koje ćeš upoznati i samo idi u Iran, nećeš imati nikakav problem. Tako da, što se tiče porodice, nisam imala neko ne od njihove strane, ali naravno moji drugovi su bili vrlo šokirani, bili su u fazonu, Milice, stvarno, da li si ti normalno, da li ćeš da ideš za Iran. Sjećam se da u nekoj da tako kažem, oproštene žurci, jedan moj drugi puštao čak i džihad muziku, zato što jednostavno niko ne zna šta se stvarno dešava u Iranu i kakve su prilike. Tako da, ja sam se naravno spremila, krenula sam da čitam što više moguće. Međutim, ja sam jako kasno dobila odgovor da li sam primljena ili ne na tu praksu, tako da ta žurba sa vizom je bila velika. Kao što si ti rekao, vize su potrebne, čekala sam neko vreme i eto, u junu 2014. godine, mislim da je bio jul, krenula, spakovala se i krenula put Irana. Znam da sam pre toga pričala sa jednom našom prijateljicom koja se bavila ženskim pravima u Afganistanu. I ona mi je dala neku knjigu, sećam se, o ženskim pravima na Bliskom istoku. I ja nisam stigla da je pročitam i onda volim sad da zovem glupi Perica. Onda je glupi mali Perica krenula da pročita knjigu baš na aerodromu, zato što nisam stigla ranije. I naravno, ja ne znam šta sam očekivala od te knjige, to su ipak ženska prava na Bliskom istoku, mislim. Ne znam šta sam očekivala, stvarno. Tako da sam ja bila sama, krenula da čitam tu knjigu. Naravno, odmah sam prelistala taj deo kod Irana i čitam ono, jedna žena spala joj malo marama, pošto marame moraju da se nose u Iranu. Kao malo joj je spala marama i onda su morali nju odmah da zatvore, nešto su je mučili. Ja rekao, ja Bože, gde ja idem, da li sam ja normalna? Mene će neko tamo ubiti. Ali sa mnom je bila neka devojka koja inače radi u Afganistanu već dug niz godina, radi i živi tamo, tako da kad sam ja njoj rekla gde idem, ona je videla da sam ja svako trešena, ona je rekla, jao Iran, ma nemoj ništa da brineš, znaš kako je dobro tamo, oni imaju ono najbolje ljude, vidjet ćeš, bit će ti sve dobro, tako da ona me je smirila i ja sam tako došla malo smirenija u Iran, ali definitivno mi nije bilo tako prijatno, znaš, iako sam se spremala, iako sam čitala, iako sam znala šta je Iran i tako dalje. Ali ja stižem u Iran
I eto, ima još jedna zanimljiva priča da kad sam došla, jednom dečku koji je trebalo da me sačeka iz te organizacije jeste, on me je pokupio, stavili smo moje kofere u kola i onda smo krenuli od aerodroma ka Teheranu i on je meni rekao, zašto nosiš tu maramu, kao, hoćeš da budeš muslimanka, spusti tu maramu. I ja ono u šoku, dobro, hoće mene sad neko da zatvori ovde, da li me neko zeza? Ali mislim da, da su oni nekako hteli da pokažu kao, nemoj da brineš oko te marame, nije sve u marame, možeš malo da se opustiš kada znaš da možeš, gde možeš, definitivno možeš da skineš i da se makar malo opustiš, ali mislim da, da, on je definitivno htio da me smiri, ali mislim da je bio neki kontraefekat toga. Viš, jako interesantno, osvrnut ćemo se na te druge detalje, možda nekog kulturnog šoka, manjeg ili većeg u poređenju sa stereotipima koje si imala, odnosno koji generalno ljudi imaju u Iranu i zemljama koje, da kažemo, nisu u mainstreamu zemalja koje valja posetiti. U smislu tvojih iskustava, hajde da zavirimo u to kako izgleda, pre nego što dotaknemo samog života i svakodnevice u Iranu, kako izgleda raditi u Iranu? Da li možeš nešto više nam kažeš o tvojoj prvoj praksi, generalno o iskustvima koje si stekla tamo, koliko se rad možda razlikuje u odnosu na Srbiju i ostatak Evrope? Pa znaš kako, ja sam tamo inicijalno krenula preko te organizacije, već sam pomenula jeste, moj posao je bio vezan za arhitektonski fakultet pri univerzitetu koji se zove IUST. Mogu da napomenem da oni, da Teheran je veliki grad i da IUST je samo jedan deo univerziteta, ima ih mnogo, mnogo u Teheranu, samo u Teheranu. Tako da ja sam bila deo tog arhitektonskog fakulteta, imala sam jednu profesorku arhitekture koja nas je dočekala, mene i još jednu devojku iz Bosne, Jasminu, tako da mi smo prvobitno otišli kod nje, nismo imali tačno temu šta, na čemu bi trebalo da radimo, međutim kroz priču smo negde uspeli da dobijemo temu prvobitno da nekako napravimo sličnosti, da vidimo koje su sličnosti i razlike između arhitekture Irana, Srbije i Bosne. Tako da ona je nama rekla da treba da uzmemo 2 nedelje da putujemo po Iranu i da vidimo, da probamo da vidimo što više. Rekla nam je par gradova i mesta koje definitivno moramo da obiđemo. Naravno, mi smo obišli i više, ali rekla je, vratite se posle 2 nedelje i hajde da vidimo šta ste videli, čemu možete da pišete i tako dalje. Međutim, ja sam već tu shvatila da ne želim samo time, da ne želim samo da vidim taj deo arhitekture, ne želim samo da vidim fakultet i njihov rad. Odlučila sam da radim i u birovu, nekom arhitektonskom birovu, ako uspijem da nađem za tako kratko vreme, ali sam ja pustila buvu, tako da za te 2 nedelje koliko sam putovala, uspela sam da nađem jedan arhitektonski biro gde sam krenula da radim, pošto sam se vratila za tog puta, krenula sam tamo da radim i to je bila jedna od boljih odluka, zato što taj biro zove se Shift Process Practice, jedan od modernijih biroa, arhitektonskih biroa u Iranu, tako da sam mogla da napravim negde paralelu sa onim što sam videla, sa onim što je istorijsko nasleđe i kultura i ova neka moderna varijanta, modern pravac njihovog stanovanja. Koliko se razlikuje način građenja u Iranu i u, da kažemo, Srbiji, ajde da se ne osvrćemo dalje na Evropu, koliko su, da kažemo, različiti pravci i stilovi gradnje? Evo, ove prilike da te priupitamo, s obzirom da jako interesantno za ljude koji ovo slušaju, jer oni i sami žive u drugim zemljama od zemalja, najčešće od zemalja u kojoj su rođeni, pa je interesantno pozabaviti se time koliko se možda stil stanovanja razlikuje u Iranu, odnosno na ostatak Evrope, ili možda pak ne? Pa, znaš kako, pošto Iran je islamska država rade po nekim pravilima i religije, tako da, kao što ljudi, kao što žene, na primjer, bi trebalo da se pokriju, da pokriju lice, ruke, noge, isto tako oni
oni moraju negdje da pokriju taj svoj privatan život, da ga ne pokažu tako, da ga ne pokažu previše ljudima koji, na primjer, idu ulicom ili njihovim komšijama. Tako da u tom smislu se razlikuje, zato što Teheran je naravno veliki grad sa velikom gustinom, parcele su male, a želiš da izgradiš nešto, ne, naravno nekoliko spratova minimum, tako da to su jedne zbijene zgrade i misliš da nekako ne možeš da napraviš tu neku dozu privatnosti, međutim oni to rade jako majstorski, ne samo kroz arhitekturu, nego, eto kažem, na primjer oni to rade majstorski i kroz film, i kroz cinematografiju, i kroz muziku, i tako dalje, i tako dalje. I u tom nekom, mislim da je to neka najveća razlika naše arhitekture i njihove arhitekture. Mislim, naravno, ja sada generalizujem, ali ja ću tako, hajde da objasnim na neki najbolji način u tom smislu. I isto tako, mislim da njihova dijaspora je baš velika i njihova dijaspora veliki novac vraća u Iran, tako da oni imaju mogućnost, čini mi se, da se bave nekim modernim stvarima u smislu novim tehnologijama, na primjer neke novije, mogu da koriste neke novije materijale, novije konstrukcije, naravno i kod nas je to zastupljeno, ali nekako tamo kad sam bila, pogotovo u tom birovu, oni se bave vrlo, vrlo ekskluzivnim projektima i isto tako sam se ja bavila ekskluzivnim projektima ovdje u Srbiji, odnosno tamo u Srbiji, sad sam u Švedskoj, ali definitivno se osjeća ta razlika. To bogatstvo koje oni šalju iz dijaspore je mnogo, mnogo, mnogo veće. Mislim, oni žive od te nafte, tako da možeš misliti i ljude koji tamo žive, način na koji to bogatstvo žele da prikažu kroz tu arhitekturu. Verovatno sa građenjem lavova, zmajeva i ostalih nogradama. Da, na primjer, evo, videla sam moju koleginicu, ona je otvorila privatnu praksu, ona je bila glavni šef, glavni arhitekta na tom nekom projektu, mislim, ta zgrada, ja tebi ne mogu da opišem šta sve ima, bioskop, bazen, salon kozmetički, ali jedno pet salona u njemu, mislim, gomila, gomila nekog, prosto nevjerovatno. Sve što mogu su stavili u taj jedan projekat, u tu neku ogromnu visoku zgradu. Prosto ne može da se poredi sa nama. Naravno, kod nas ima i više prostora da se napravi nešto tako i nismo navikli na toliku gustinu, ajde tako da kažem, aktivnosti, a i samog prostora. Kako izgleda život u Teheranu? Znamo da je Teheran višemilionski grad. Kako se snalaziš u tim prvim danima kada odlaziš za Teheran i koliko, da kažemo, si se kao žena osjećala tamo sigurno i osjećala, da kažemo, da moraš da poštuješ njihove propise ili pak, da kažemo, sve to stvar neke negativne PR kampanje protiv Irana i Teheran je jedan savremeni multimilionski grad u kome se čovjek osjeća kao da je, recimo, da kažemo, u nekom evropskijem gradu slične veličine kao što je Istanbul ili neki drugi gradovi jugoistočne Evrope. Pa da, Teheran je stvarno ogroman grad. Ti ne možeš da mu vidiš granice, definitivno. Grad koji ima 15 miliona stanovnika zvanično, a 18 miliona nezvanično. Tako da jedna velika koncentracija ljudi mislim, naravno ne na malom mestu, ali mislim prosto to samo kao teza je tebi prosto šokantno. Ali, znaš kako kad kažu da Beirut ima neku atmosferu Pariza, da je Beirut Pariz Middle Easta. Ja bih napravila neku analogiju i rekla bih da je Teheran Berlin Bliskog Istoka. Zato što stvarno oni rade, ne mogu da kažem baš kao švajcarski san, zato ne mogu da uporedim sa Švajcarskom, ali oni definitivno mogu lepo da žive u tom gradu, imaju dobro organizovan saobraćaj, imaju mnogo taksista, zato što je nafta jeftina. Kažu često da koliko vidiš taksista u Njujorku, toliko isto ima i u Teheranu. Tako da što se toga tiče, naravno grad živi, znaš.
A da odgovorim na ovo što si me pitao za položaj žena, meni je naravno bilo teško da se prvobitno naviknem na tu maramu. Nije samo u pitanju marama koju treba da staviš na glavu, isto tako treba da nosiš, kako da objasnim, oni to zovu manto ili neka vrsta mantila koja pređe i preko tvog, koja ima rukave koje prelaze i preko tvojih laktova. Isto tako moraš da nosiš duge pantalone. Tako da sve to trebalo da se naviknem na te stvari. Ja sam tamo bila u sred leta, koje je bilo, ne znam, mislim, nekih 40 stepeni, ali ja sam je napravila jednu grešku, tako da kogod žele da ide u Iran, neka uzme sada ovaj savjet moj, nemojte ništa da kupujete u Srbiji ili gde god, dakle god da dolazite, sve može tamo da se kupi, oni tamo imaju lagane materijale na koji su oni navikli i koji su bolje da se nose u tim uslovima, jel? Tako da, sve može tamo da se uzme. Tako da, znači, kada imaš te neke lagane materijale na sebi, bude ti okej. U principu, vazduh je suv, tako da možeš da negde preživiš, što bi ja rekla, jel te? Ali, ta marama, na primjer, koju nosiš preko glave, ne mora da bude skroz zategnuta, nego onako lagano možeš da je nosiš. Nije to ništa toliko strašno, mislim, neće ti niko ništa reći. Oni imaju do duše takozvanu moralnu policiju koja će da ide i da ti kaže hej, nešto, ne nosiš nešto kako treba. Ta moralna policija nije samo za žene, nego je i za muškarce. Muškarci, na primjer, oni mogu da nose kratke rukave, ali ne mogu da nose šorceve ili bermude. Oni trebaju da nose dugačke pantalone. Tako da će i oni njima da priđu i da kažu ako nešto ne rade kako treba. I jednom da se zaustavila moralna policija, neke žene u njihovim tradicionalnim hidžabima, takozvanim. Znači, to je još jedan veći nivo od ovoga što sam rekla malo pre oblačenja. Imaju bukvalno još jedan plašt preko sebe koji nose. Oni su nam zaustavili jednom i rekli moje drugarici, joj, šta ti je to, ne treba da nosiš tako. Međutim, čim su oni shvatili da smo mi turisti, odmah su nas pustili. Tako da, što se toga tiče, turistima definitivno gledaju kroz prste. Naravno, ne treba da ne nosiš maramu. I naravno da ja smatram da to apsolutno nije okej. Okay. Naravno da se ne slažem sa nošenjem marame, ali jednostavno oni tako žive od 79. godine. Rekli su mi, baš sam ih pitala, ako se desi da sutra možete da skinete marame, da li biste skinuli? Oni su rekli da, naravno, da bi, ali da je to jako teško sada u ovom trenutku. Jednostavno je teško, oni su prosto navikli toliki dugi niz godina, navikli su i muškarci i žene, bilo bi to nekako previše teško iskustvo da se odjednom to desi. Pa kako da ne uđe u kulturne navike, to ti isto kao što je kod Azerbejdžanaca, da kažemo, nije zabranjeno da se nose kratke pantalone, ali nećeš nikada vidjeti Azerbejdžanca na ulicima Bakua da nosi kratke pantalone. Kada pogledaš snimke, uvijek ćeš vidjeti neke Evropljane koji su tu posjeti kako nose kratke pantalone i ako nema nikakve moralne policije, tamo ipak je kulturna tradicija da muškarci jednostavno ne nose kratke pantalone. Da, ne, ovde je definitivno deo njihovog pravnog sistema, zato što su oni islamska država, ali mislim, taj stil oblačenja, ta pravila, to važi samo kada si na javnom mestu, ti kada si u nečijoj kući ili kada si na poslu, na primjer u tom birovu gde sam ja bila, oni su svi skidali marame i svi su se preslačili kada su došli na posao, tako sam isto i ja. Osim, na primjer, sekretarice koja je super lik, fenomenalna devojka, ali jednostavno je religiozna i ti nekako prihvatiš to, naravno, i tako je kako je. Ima jedna zanimljiva priča, toliko su fantastični ljudi. Ja sam došla prvi dan u taj biro, oni su mene već drugi dan pozvali na venčanje koleginice koja uopšte nije ni bila tu. Ta koleginica je uzela slobodne dane da se priprema za venčanje, oni su meni pitali, Milica, hoćeš da ideš na venčanje? Ja onako u šoku, reku, pa dobro, hoću, valjda će da prihvati da dođem tamo.
ali ja stvarno nemam, nisam ponela nikakvu haljinu, naravno ne očekuješ da nosiš haljinu kad ideš u Iran. Međutim, moja ta koleginica je rekla, ok, voliš uske haljine ili široke haljine? Ja rekao, ne znam, široke haljine. Tako da je ona sutradan došla sa jedno 5-6 različitih varijanta i samo mi je rekla, biraj. Tako da oni definitivno hoće da pokažu da ta marama neće da ih sputava. Oni prave velike žurke, mi smo bili na tom venčanju koje bi trebalo po pravilu da bude tradicionalno, koje bi trebalo da bude razvojeno na muški i ženski deo, dve različite žurke. Mi smo bili na tom venčanju koje je bilo spojeno u jednoj sali, i muškarci i žene, nosile su se haljine. Doduše, mi smo morali da putujemo neki sat vremena van grada Teherana u jednom pravcu, u ta mesta koje su specijalno napravljena za venčanje i za žurke, ali Iran je zanimljiva zemlja, iako su islamska republika, oni definitivno mogu da rade sve. Znači, možeš da nađeš sve, možeš da nađeš i alkohol koji je zabranjen, možeš da nađeš i drogu, koju ja naravno nisam našla, niti sam tražila, ali droga je i tekako prisutna tamo, pošto su oni na velikom, na putu droge iz Afganistana ka Evropu. Tako da stvarno, možeš da vidiš sve u Iranu, oni su definitivno u svim tokovima muzike, filma, pozorišta. Ljudi se apsolutno šokiraju kada odu tamo. Ja sam bila na koncertu, na primer, iako je muzika često zabranjena, treba ti posebna dozvola da imaš i koncert ili da pevaš bilo gde, tako da svašta možeš da nađeš. Ljudi bi se vrlo šokirali kada bi otišli tamo. Verujem da naše ljude interesuje takođe kako izgleda hrana u Teheranu, odnosno evo prilike se možda toga dotaknemo, koliko je ta njihova kuhinja zaista slična našoj i koliko je možda teško i lako našim ljudima da se na kuhinju prilagode. Pa kuhinja je vrlo, vrlo ukusna, ali problem, makar meni je bio problem, zato što svako njihovo jelo sastoji od pirinča i onda sa strane od nekog, ja volim da zovem bućkuriš, naravno to je bućkuriš je jedna loša reč, ali kuvano jelo, jel? Koje onda mešaš sa tim pirinčem. Oni često koriste šafran. U svom jelu imaju naravno one kebabe kao i svi, ali kuhinja je naravno vrlo specifična i vrlo jestiva. Mislim da definitivno bi se svidala svakome. I mi ovde u Švedskoj imamo par iranskih restorana gde volimo da odemo, gde volimo da povedemo i naše prijatelje, i svi se uvek oduševe. Tako da svima preporučujem, gde god da se nalaze, da definitivno probaju tu hranu. Super je, samo što eto ima pirina, znači nagojiš se vrlo lako, kao što sam se ja ugojila tamo, tako da moraš da paziš na to. Prvo tako, mora čovjek da pazi na liniju kad ide u sve arapske zemlje, rekao bih, s obzirom da je hrana masna. Ako jedeš dobro, ako si bogat, ti definitivno jedeš tu masnu hranu, kod njih je to normalno, tako da. Koliko su u Iranu, da kažemo, u stvari nekoliko, nego kakve su radne navike Iranaca, koliko oni poznaju neke strane jezike, koliko je, da kažemo, taj sistem radni internacionalizovan, s obzirom da ljudi nekako uvijek imaju utisak da je Iran odsečen od sveta, pa evo možda da pobijemo te neke mitove odmah. Ovako, ja mislim da oni kao Iranci imaju jako dobro razvijene radne navike, da oni svi uvek nešto radi. Ja nisam videla ljude koji su, da kažem, žargonski lazy-levojići, ljude koji apsolutno ne žele da rade. Oni od maleno su uvek uključeni u nešto. Naprimer, njihov metro, znam kad sam išla na posao, koristila sam i metro, uvek imaš nekoga koji ide i nešto prodaje. Meni se čini da je njima ispod časti da traže novac. Definitivno će više da se trude da zarade. A što se tiče odnosa sa drugim zemljama, oni su imali
Mislim da su krenuli polako da se razvijaju mnogo više za vreme administracije Obame u Americi, zato što su oni napravili sa njima iranski, sa Amerikom iranski, napravili su nuklearni dogovor, tako da su polako mogli da popuštaju sankcije Amerikanci, a sankcije koje su im postavili još, mislim, 79. godine. Tako da su polako krenuli da sarađuju sa drugim zemljama, ali Iranci imaju svoj neki sistem da nekako rade izvan svoje zemlje, iako su pod sankcijama. Ja to stvarno ne mogu da objasnim, ali oni definitivno, ako mogu kažem, da napravim tu analogiju, kao neke buba švabe, snaći će se, znaš. Jednostavno vole da rade, vole da se razvijaju. Teheran, Iran je definitivno razvijena zemlja. Ja sam radila u tom delu grada, u severnom delu grada, gde sam videla neke nenormalne zgrade, prosto su visoke, a onda bogate, a onda i vidiš i ljude koji voze i Lamborghini i Ferrari i tako dalje. Tako da, mislim da postoji ta neka vrsta saradnje sa inostranstvom. Nemoguće je da definitivno samo rade u zemlji. Unutar zemlje, tako da kažem. Hajde samo se dotaknemo toga, koliko Iranci poznaju engleski, koliko si imala prilike da zaista s njima na jednom komunikativnom nivou razgovaraš u kancelariji? Pa, u kancelariji su svi znali engleski jezik. Prvobitno, ljudi koji drže taj biro, oni su, kako da objasnim, jedna... To je bračni par koji drži taj biro i žena koja se zove Nasheed, ona je završila svoje studije u inostranstvu, ona je bila i profesor na Harvardu, na MIT-u, u Torontu i tako dalje, tako dalje. Tako da ja mislim da je i ona sama birala negde svoj tim koji je nekako svestran, jel te? Ali mislim da generalno u Iranu mladi pričaju engleski najviše, zna se možeš da nađeš ljude koji pričaju i francuski, ali ta starija garda, možda otprilike za vreme revolucije, ljudi koji su rođeni za vreme revolucije 79. godine, ta neka generacija nekako je malo nazadna, moram da primetim. Oni su ti koji u principu ne znaju dovoljno engleski ili neki strani jezik, ali mogao si uvek da nađeš, mislim, znaš šta je zanimljivo, oni, ako ti ne znaš engleski jezik, oni će probati bukvalno svim načinima da razgovaraju sa tobom i da razumeju otkud ti u Iranu, šta ti radiš ovde, ko si, šta si. To se meni dešavalo svakodnevno. Svaki dan kad sam išla na posao, uvek su me zaustavljale neke žene. Jao, ko si, jao, šta si, daj, molim te, moj muž je doktor, moj brat je ovo, moja sestričina je ono, ti moraš, oni će da pričaju s tobom engleski, dođi kod nas u kuću da ti kuvamo, da ti pokažemo. Tako da, ako ne znaju jezik, oni će se definitivno potruditi da nekako uspostave kontakt, jer su oni željni, oni su apsolutno željni kontakta sa drugim ljudima, žele da pokaže da su totalno normalni i eto. To je neko moje viđenje, koliko sam shvatila. Nismo se pozabavili do sada, eto, prilike da zaokružimo priču o Teheranu. Kako izgleda jedan tvoj radni dan u smislu, da li arhitekta ima jedan standardan radni dan ili je svaki dan drugačiji u zavisnosti od projekata na kojima radiš? Što se tiče Irana, meni se čini da su se oni stvarno trudili, kao što sam i rekla, kao i svaki Iranac, to im je nekako u krvi, trudili se da se ja osjećam što bolje u tom, u toj prostoriji gde se radilo, tako da su oni, ja sad ne mogu da znam da li je to stvarno njihova takva atmosfera, ja sam tamo bila 3-4 nedelje u toj kancelariji konkretno, oni su uvek je tu bila neka torta, uvek je tu bilo nešto slatko, uvek je tu bila neka muzika, uvek je tu bila zanimljiva priča, naravno radilo se, nije da se nije radilo, ali jednostavno taj aspekt društveni mislim da je vrlo jak i onda oni ostaju čak i duže na poslu. Ja sam tamo prva dolazila uvek, oni su poznati po kašenju, ali ljudi ostaju do preko, ne znam, 7-8, zato što pola vremena u stvari potroše na nekom druženju, jel? I mislim da je to neka razlika
nego kod nas u Srbiji. Ja sam radila i u Srbiji u dva biroa i naravno i kod nas je taj društveni faktor jak, ali čini mi se da je možda jači. Verujem, to je svojstveno svim južnim narodima, ukoliko bi, da kažem, nekom špancu probao da zakineš na sijesti, imao bi veliki problem. Jeste, da, oni vole, znaš, oni imaju tu kulturu čaja, na primjer, i piju čaj jedno 5-6 puta dnevno, ja ne znam kako se ne nalivaju tolkim čajom, nije mi apsolutno jasno, ali imaju tu veliku kulturu, tako da uvijek napraviš neku pauzu, napraviš sebi jedan čaj, ispričaš se i kreneš dalje da radiš. Upravo tako. Milice, mislim da je vreme da se pozabavimo malo i aspektom naše dijaspore u Iranu. Koliko ima naših ljudi u Iranu? Da li si možda svesna tog podatka, koliko si imala prilike na neke naše ljude, generalno s naših prostora, naletiš u Teheran? Pa da budem iskrena, ja stvarno nisam upoznala nikoga od naših ljudi, mislim konkretno iz Srbije u Iranu. Bile su dve devojke iz Bosne sa mnom, ali su one isto došle preko IST-a, preko te organizacije. Tako da ja u principu nisam upoznala nikog našeg, mada znam da je jaka veza između, na primjer, Bosne i Irana. Znam da ima dosta Bosanaca. Možda ne u Teheranu, ali ima i svuda definitivno u Iranu. Ali baš sam razmišljala šta se dešava sa Srbima, zašto nas nema toliko tamo, ali sam se onda setila da njihovi sportski treneri, odnosno naši sportski treneri, su bili jedna od ključnih trenera u njihovim sportovima. Naprimjer, odbojka, oni su imali onog, kako se deši zove, pardon, Slobodan Kovač. On je bio trener nacionalnog tima odbojke i on je doterao njih do jednog svetskog nivoa. Znam da su u jednom trenutku čak i pobedili Amerikanci, to je bila velika fešta, ali, na primer, imali su i trenera Gorana Maksimovića sa streljaštva, znam da su jake veze tekvonda, znam da često Iranci dolaze u Srbiju, ja pretpostavljam da onda i Srbije idu na takmičenja, tekvonda takmičenja u Iran, tako da mislim da smo se tu negde povezali sportom, tako da, eto, pretpostavljam da najviše ima ljudi naših upravo povezanih sportom, ali iskreno nisam sigurna koliko ima ljudi koji stvarno posluju sa Iranom. U jednom trenutku, rekao si i sam, nije bilo viza, otvorene su bile granice, mada mislim da se nismo dovoljno povezali. Ako gledaš turistički aspekt, mislim, oni su imali su neke turističke agencije koje su davale pakete kada dođeš u Srbiju šta da obiđeš, ali na primjer najviše su išli u shopping mallove. Mislim, Srbija nije shopping mall, nije Dubaj, oni su navikli da odu negde jadni, hoće da nakupuju neke nove stvari, znaš, koje nisu videli u Iranu, ali mislim da je Srbija mogla mnogo više da pruži iranskim turistima. Ne znam kako su prošli srpski turisti u Iranu, ali eto, makar sa tog aspekta definitivno bi trebalo da se pojačaju veze. Milice, pre nego što se pozabavimo ključnim pitanjima kojima se podcast bavi, hajde malo da zavirimo u tvoj život u Švedskoj. Švedska je puna iranske dijaspore i ti si, da kažemo, 50% sada deo te dijaspore, tako da zovemo. Tako da, hajde da se pozabavimo Švedskom i životom u Švedskoj trenutno doba ove korona krize, kako to izgleda i koliko uopšte u Švedskoj imaš priliku da kažemo da živiš jedan život koji je diametralno suprotan od onog u Teheranu i Srbiji. Pa da, ja sam novajlija, ja sam gastarbajterska novajlija ovde. Ono kako kažu u basketu, ruki, pravi ruki gastrobajter. Ja sam ovde došla tek pre par meseci, tako da i našla sam se u specifičnoj situaciji koja je korona. Mada ovde ljudi stvarno ne nose toliko maske, drži se distanca naravno, ali mi smo uspeli da idemo i u razne restorane, iranske i druge restorane, ne samo iranske, tako da ovde život nekako nije stao.
mislim da se i dalje radi, konkretno evo moj muž on sve vreme radi, jedino ako možeš nešto da radiš od kuće, ti radiš od kuće. I eto. A što se tiče života i rada u Švedskoj, mislim, pošto ja još nisam dobila posao i dalje tražim u Švedskoj posao, mislim da definitivno ti ništa ne dolazi na zlatnom tanjiru kao što možda neki mogu da pomisle. Definitivno kada dođeš ovde nemaš neki paket, ono kao ovo je švedski paket, sad će mi bude fenomenalno ovde. Ne, mislim da stvarno moraš da se potrudiš, moraš da naučiš njihov jezik ako želiš da napreduješ u svom poslu, ako želiš da postigneš neki uspeh, treba da ih nekako razumeš i treba da se prilagodiš ipak Šveđanima, zato što su oni vrlo specifični, imaju taj neki hladni pristup koji ja nisam navikla na to, naravno nije ni moj suprug koji je iz Irana, tako da malo po malo pokušavam da skontam taj njihov razgovor i kako ti govore stvari iako ne izgovaraju neke primedbe, ajde tako da kažem. Tako da... Ili kako im je neprijatno da pitaju neke stvari, moram ovde da te citiram kako si mi fino ispričala poslednji put kad su čuli koliko im je neprijatno s obzirom da imaš iransko prezime, a imaš ime koje nije iransko, onda im je neprijatno da pitaju ko si i odakle si. Da, to je vrlo smešno. Ja se uvek zezam da smo moj muž i ja kombo smrti, Srbi i Irani, znači Iranci, definitivno nas niko ne voli. Ali da, njima je strašno neprijatno da pitaju ko si, šta si. Mislim da bi im bilo neprijatno da pitaju da li si Šveđanin, iz koje zemlje dolazi, zato što oni ne vole da zalaze u privatnost, što je dijametralno suprotno od Irana i od nas Srba, mi uvek prvo sve ispitamo, sve ko je, šta je, ali moram i ja nekako da naučim, pokušavam da razumem taj jezik, nekako da se i ugrizam za jezik i da ono, stavim neku kočnicu i da pokušam da odgovorim ili da pitam vrlo generalno ili vrlo opšte, znaš. Moraš da se fokusiraš na opšte i na generalno, nikako ne na detalje, definitivno. Upravo tako, i plus moraš da naučiš da i sačekaš da izgovore sve. Imali smo i gošću, moju prijateljicu Tanju iz Finske, koja bukvalno je rekla da mora nauči da komunicira i govori, njen muž je Finac i tokom prvih par dolazaka u Srbiju nije mogu da pregovori, s obzirom da ima to bilo potpuno šokantno da ljudi upadaju jednom drugome u reč i što bih ja dodao na to mesto, ukoliko bi ćutao, neko bi mislio da se naljutio, pa bi te ispitivao što nećeš da razgovaraš i ostalo, a ne bi mislio o tome da prosto iz kulture nekog razgovora želiš da sačekaš da drugi neko nešto kaže na tu temu. Pa da, ja imam jednu prijateljicu odavde, Šveđanku, njen otac ima kuću u Kragujevcu i onda je, zato što naravno ima devojku iz Kragujevca, i onda je smešna priča da je on apsolutno šokiran kako komšije kod njih samo dolaze, niko se ne prijavi, nego samo dođe i kaže, ale komšija, kad ćemo kafa, ajmo da popijemo nešto. On je bio šokiran, kaže, i dan danas ne može da prihvati to, da neko samo tako dođe na tvoja vrata i uđe ti u stan. Što je potpuno normalno u manjim mestima u Srbiji. Nažalost, mislim da nije toliko više normalno u Beogradu, pre svega i u većim gradovima, ali u manjim mestima definitivno. Nećemo te pitati koliko ima naših ljudi u Švedskoj, to znamo, imali smo više gostiju iz Švedske, ali hajde samo se fokusiramo na tu iransku dijasporu koju pripadaš 50%. Koliko Iranaca ima u Švedskoj? Hajde da tu razbijemo mitove ili možda da ih potvrdimo, s obzirom nekako svi imaju osjećaj da je Iran najželjenija destinacija, nisam trebao kažem Iran, nego Švedska najpoželjnija destinacija iranske dijaspore. Ne znam tačan broj Iranaca, mislim da ih ima na primjer samo u Stockholmu 150.000, mislim, ne mogu da tvrdim, ali to je stvarno veliki broj i ti kada ideš ulicom definitivno možeš da čuješ persijski, farsi jezik. Mislim da su se oni ipak, imaju tu jednu veliku kulturu iza sebe, Persije i tako dalje, ali oni su se jako dobro ovde prilagodili. Njihova dijaspora ovde se uglavnom sastoji od doktora, od inženjera, tako da njih Šveđani vide kao
kao deo neke elite, ako tako mogu da kažem, makar sam tako ja shvatila, možda i grešim, ali oni su definitivno ovde jaki, isto kao i mi Balkanci, imaju svoje grupe, imaju svoje dešavanja, kada je njihova nova godina, oni imaju svoju iransku novu godinu u martu, u centru grada postoje dešavanja, postoje koncerti, ljudi su njih prihvatili kao neko ko se jako dobro prilagodio njima. Tako da mislim da je njihov položaj ovde u Švedskoj jako dobar i mislim da su oni jako, jako zadovoljni ovde. Milice, gledam, sat vremena se polako pozabavimo onim ključnim pitanjima kojima se podcast bavi, pa hajde krenemo od onog prvog. Zašto si otišla iz Srbije i šta bi rekla da je bio tvoj ključni motiv za odlazak? Pa sad ne mogu da lažem ljude, ključni motiv... otišla sam zato što moj muž je ovde dobio posao, tako da smo se mi našli ovde u Švedskoj, ali svakako nije bilo pitanje da li ćemo ostati u Srbiji ili ostati u Iranu. Mi bi svakako tražili neke prilike u inostranstvu. Mislim da ovde možeš da uložiš veliku količinu napora i taj napor će definitivno biti orijentisan na tebe i na tvoje ciljeve. A taj napor u našim zemljama moraš nekako da daš na politiku i na religiju. A ja ovde živim, evo već par meseci, ja apsolutno nisam, ovde se naravno svašta dešava, ali ja apsolutno nisam u toku političkih dešavanja, na primjer. Uopšte nisam opterećena time, a ako o Iranu ili o Srbiji ne čitam nekih 3 meseca, mislim da bi to bilo definitivno pogubno po nas, eto, u tom smislu. To je u potpunosti istina i slažem se sa time. Ja više znam koliko ima slučajeva zaraze na dnevnom nivou u Srbiji nego u Nemačkoj. Kad me ljudi pitaju, apsolutno nemam pojma. Niti to nešto pratim, niti me degradira. Ne u smislu da sam ja sad neki veliki patriota, pa jel te, interesuje me isključivo šta se dešava u Srbiji, a ne u zemlji u kojoj živim i radim. Ali u prostom smislu nekako ovde ne vidim moj interes da pratim broj slučajeva, jer prosto nekako imam s jedne strane poverenje u sistem, da će sistem time da se izbori, a sa druge strane nekako osjećam da je sve u mojim rukama, odnosno ukoliko ću se zaraziti, zarazit ću se zbog moje nepažnje, ili igrom slučaja što jel te, može da se desi u određenom procentu, ali prosto me više interesuje tamo gde su mi najdraži ljudi, ili jedan deo najdražih ljudi na ovom svetu, tako da me interesuje kakva situacija tamo dešava i nekako opet je sva politika, bila ona svetska ili nacionalna, lokalna, tako da sve nas gde god živjeli uvek će interesovati šta se dešava u zemlji iz koje potiče. Jeste, da, apsolutno se slažem sa tobom. Evo, ako ćemo da pričamo o ovim novim nemilim događajima, ali, na primjer, broj umrlih je ovde 61, što je mnogo, mnogo manje ako uporediš, evo, na primjer, sa Iranom, koji ima 13.000 dnevno zaraženih, ali 500 umrlih. Tako da, to ti samo pokazuje da negde, ja bi više verovala Šveđanima, iako se ne slažem sa tim što oni ne nose maske, ali definitivno bi više verovala njima nego nama, Srbima ili eto, Irancima. Ja često volim da se šalim da mi nije jasno kako kod nas taj kolektivni imunitet nije proradio pre, imajući u vidu, ne znam koliko se upoznate s time, ali su radili neka pilot istraživanja u Novom Pazaru, čini mi se, i preko 60% ljudi imalo antitela letos, nakon onog drugog talasa u Srbiji, tako da mislim da zaista što se toga tiče kod nas u jednom trenutku to sigurno uspostavljeno, nažalost bolest je tako kako jeste, pa izgleda imunitet traje kraće, ali nekako našim ljudima objasniti da se maske moraju nositi je daleko teže, verujem, s obzirom da po prirodi nismo neko ko voli da sluša što se kaže vlast ili voli da pošto je pravila za razliku od Šveđana. Da, apsolutno se slažem. Ja ponovo naglašavam, ja se ne slažem sa tim da se ne nosi maska, ali baš po pre neki dan išli do grada i kao ajde da stavimo maske,
Naravno da je teško i sve, ali, ali nekako se osjećaš sigurnije, tako da... Delimično bi se složio, imam dijametralno suprotna iskustva sa rukavicama, kada su u početku govorili da treba rukavice se nose, odneo sam ih jednom u supermarket i onda sam otprilike posle nošenja od 10 minuta sa obuvi kupovine imao tragove sivog, zelenog, crvenog, narandžastog na sebi, koliko u stvari kulica ili rafovi se ne čiste često, tako da sam u tom trenutku odlučio ne, ipak je bolje da ne znam šta dotičem. A dobro, ja ne mogu, znaš, ne mogu da budem toliko ipak kritična prema ljudima, zato što ovdje stvarno smo navikli da često i ne nosimo te maske, tako da, ono, to je samo moje mišljenje, naravno. Znaš kako, ja sam mišljenja da je distanca ključna, tako da maske igraju ulogu kada je, da kažemo, neki zatvoreni prostor, duži boravak i nepoštovanje neke distance, ali kada pogledaš, nisam nešto zapazio da se ljudi koji su i početkom krize tamo u martu radili recimo u lancima supermarketa, zaražavali na nekom velikom nivou, a oni su prvi tada odbijali da nose maske i dan danas ih nose sa, da kažemo, ne nekom velikom voljom, ali mislim da je tu distanca ključa. Ukoliko ljudi drže distancu, tada maske nisu previše potrebne, ali naravno treba izbjegavati zatvorene prostore sa većom količinom ljudi na dnevnom nivou, tu se apsolutno slažem. Zašli smo malo u korona priču, moramo, dnevni je trend. Hajde sada te upitam ono drugo ključno pitanje, u tom slučaju morali smo malo ga promenimo, jer ja te kažemo 50-50, sada si delom i iranska dijaspora, moramo to da ispoštujemo, pa hajde te pitamo, da li sebe vidiš u Srbiji ili Iranu, ili negde treće u budućnosti i na koji način? Znaš kako, nama su karte stvarno otvorene, makar što se tiče povratka u Srbiju ili u Iran, ali ja sad stvarno sebe ne vidim da se vratim u te zemlje. Nemam ja neko veliko, ekstremno veliko iskustvo, naravno, ili u Iranu ili u Srbiji, ali mi smo ovde započeli život, sad je stvarno nam je dobro ovde, ali šta će dalje da se desi, vidjet ćemo. Možda eventualno ako se poboljša neka situacija u Srbiji, u Iranu nekako sumnjam, oni su sada pod tim sankcijama, vidjet ćemo šta će se desiti pod politikom novog američkog predsjednika, ali nekako u bližoj budućnosti nas ne vidim da napuštamo ovu zemlju. Vidjet ćemo ako se čujemo za par godina šta će se desiti, ali tako je kako je sada. Pazi, ovo je 86. epizoda, tako da snimat ćemo 860. Tako da onda ćemo da uporedimo. Stići ćemo do tada za 10 godina. Ja se stvarno nadam da će tako biti i da će ponovo biti pozvana, tako da možda ću onda i moći da pričam o iskustvu arhitekata ovde u Švedsku i moći ću da uporedim još bolje i da napravim neku paralelu, tako da definitivno jedva čekam tu 860. epizodu. Baš sam danas slušao čuvenog Joe Rogana kako je pričao o tome kako je njegov podcast našao, kako je nastao, i jako sam se slatko nasmeo s obzirom da je čovjek zaista iskreno rekao da je 2009. godine došao ideju da snima sebi i drugare kako zajedno odnosno puše marihuanu, za one koji ne razumeju lokalni sleng iz Beograda, i onda su u tom trenutku počeli sebe da snimaju i tako je nastao čuveni Joe Rogan Experience podcast koji ima 11 godina, prodat je Spotify sa pravima za 120 miliona dolara i dnevno sigurno ima stotine hiljada, ako ne i milione pregleda i na YouTube, odnosno downloadove na svim audio platformama. Tako da često neki projekti koji traju godinama i postanu jako popularni počnu iz krajnje šale. Ne kažem da je šale počeo moj projekat, odnosno priče iz dijaspore, ali je svakako počeo sa nekim, da kažem, malim idejama, ali ko zna, kad stignemo do 860 epizode, zapamtit ćemo da ćeš da gostuješ u volume tu, ako ne i pre, pa onda ćemo se dotaći možda i tema kako se podcast razvio. Znaš šta, ja ti stvarno onako iz srca želim da definitivno dođeš minimum do 860 epizoda i želim ti uspeh Joe Rogana, ali jedino što bi ti predložila je to da ne bude marihuana u pitanju, nego makar kafa, fika možda da bude kao tema, tako da eto,
Može neka mala alternacija da se napravi. Apsolutno, apsolutno. Milice, prema što zaključimo priču, moramo ti postaviti jedno od čuvanih community pitanja, pa eto imaš pravo da izabereš jedan broj od 1 do 10 i onda ćemo random da ti postavimo jedno od ovih pitanja. Koji broj biraš? Pa evo, na primjer, broj 3. Uf, mislim da je ovo jedno od prvih puta da imamo broj 3 na podcastu. Koju knjigu smatraš da ljudi moraju da pročitaju u životu? Znaš kako, ja volim, mogu da kažem knjigu koju volim i koja je definitivno me naterala da putujem i dalje da istražujem, to je Senka vetra. Eto, možda ta knjiga. Mada, znaš da ne mogu da dam dobar odgovor na ovo, nisam veliki čitalac knjiga, moram da priznam, ali definitivno Senka vetra, Carlos Ruiz Zafón, jedna sjajna knjiga koja opisuje grad Barcelonu, koja će da vas uvuče u arhitekturu samo kroz reči. Fenomenalna knjiga. Upravo tako, verujem. Znaš kako imam taktiku da neko pita koju knjigu da preporučiš, uvijek preporučim onu poslednju, tako da, koju sam pročitao. Pa ne, iskreno, sada ne mogu da se setim koja knjiga je uticala na mene, ono, ostavila veliki utisak, ali ta definitivno i meni tvrđava Meša Selimović, ali sad je to stvarno možda malo glupo da kažem, ta knjiga se i čitala u srednjoj školi, ja mislim, ali ja to recimo, ova knjiga, mislim da je možda negdje i za razbibrigu, nije teška, tako da neću da zvučim nešto previše pametna, eto, može ta knjiga. Milice, za sam kraj, hvala ti puno na gostovanju u podcastu Priče iz dijaspore, hvala ti puno što si s nama zajedno ispisala jednu razglednicu iz Teherana, što kaže, predočila nam kako izgleda život tamo, kako se radi, kako se živi i što su se dotakli malo i nekih drugih tema izvan opsega. Normalno je, ljudi koji razgovaraju sa mnom znaju da se držimo nekog hronološkog rasporeda stvari, ali se često dotaknemo i nekih drugih tema u jednom sjajnom razgovoru uz fiku, odnosno uz čokoladu, kekse, kafu, čaj i ostale napitke. Znaš šta, meni je samo žao mi je pošto ima toliko stvari da se kaže o tom Iranu i ja stvarno preporučujem svima da ga posete kad se završi ova korona, posebno ljudi koji studiraju arhitekturu ili koji su arhitekti ili ljudi koje zanima arhitektura, to je pravo mesto da se poseti, ali svakako Iran je, Persija je jedna stara civilizacija i svako može da pronađe nešto u toj zemlji. Tako da hvala ti puno što si mi dao priliku da pričam o toj zemlji. Ja na sva moguća usta, kad mogu nešto da kažem, ja ću nešto da ispričam o toj zemlji. Tako da hvala ti. Nadam se da će nekog inspirisati da pogleda nešto više o toj zemlji i nadam se da ćemo eto doći do te 860. epizode. Ja ću ovde sebi da upišem u tefter da 860. Gavrilo Nikolić priče iz dijaspore i nadam se da ćemo se uskoro i videti i ponovo pričati. Upravo tako. Hoćemo i tu 860. epizodu u tefteri za Teheran, uživo iz Teherana, zašto da ne? Pozdrav ljudi, pozdrav od Milice i Gavrila. Pozdrav, zdravo.